Dobro večer. Potresni i mučni detalji u vezi sa ubistvom male Danke veoma su važni za istragu i budući sudski proces, ali nisu važni za javnost, niti je to javni interes. Međutim, brojni mediji prosto se utrkuju ko će pre i što detaljnije nešto od toga da opiše. Ne zaostaju ni predstavnici policije, koji na televizijama po pozivu govore o pojedinostima istrage kao da prepričavaju neki igrani film, a ne nečiju stvarnu, ličnu i porodičnu tragediju. U paralelnom svetu i politika ide dalje, pa o predstojećim izborima slušamo i tu dve paralelne priče koje se za sada nigde ne ukrštaju. Za vlast sve je oduvek bilo dobro i sve sada ide dobro i nije jasno šta hoće opozicija. Za opoziciju ovi raspisani izbori su neregularni, kao što su bili oni decembarski, vlast se pravi luda i ne ispunjava evropske preporuke ni minimalne demokratske preduslove. I u Srbiji niko sigurno ne može da tvrdi šta će se narednih dana i nedelja u ta dva pristupa promeniti, a šta neće. Počeo je Dnevnik.